jutro, još jednom poštovani gledalci. Ovog ranog jutra pričamo malo, naravno, i o sportu. Moja gošća ovog ranog jutra, Mina Batak, odbojkašica. Mina, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla, pozdrav svim gledalcima i čast mi je što sam ispred Sportneta, gost ranog jutra. Mina, pričat ćemo malo polje delovanja Sportneta, čime se bavi i ko su članovi i ambasadori. Ja sam imala priliku da vidim i da čujem, dolazili su članovi Sportneta i snimali smo razne priloge, da su to i te kako cenjena imena iz sveta sporta. Tako je, veoma cenjena imena. Baš zbog toga pretpostavljam da je većina gledalaca već, da kažem, uvedena u priču čime se zapravo Sportnet bavi i veoma je teško u nekoliko rečenica naglasiti sva polja delovanja Sportneta. To je organizacija da predstavimo gledalcima sporta. Evo da čisto približimo, to je sportsko udruženje koje okuplja imena iz raznih sportova. Dakle, bavimo se promocijom sporta, bavimo se promocijom sportista. I ono što smo mi pokušali je zapravo da okupimo, da kažemo, mala i velika imena iz raznih sportova i da napravimo organizaciju u kojoj će svi oni biti jednaki. Da zaista svojim reportažama, fotografijama, da kažem, praćenjem svih sportova i liga sa svima budemo podjednaki. Da, tu su i odbojka i fudbal, ne samo za muškarce, već i za žene. I za devojke, tako je. Posebno smo obratili pažnju na ženski sport, koji, složit ćete se sa mnom, zaista je možda pomalo i diskriminisan u medijima. Tako da posebnu pažnju smo naravno obratili i na to. I kao što ste malo prepomenuli, naši ambasadori, tako je, tu su Jovana Damjanović, Vaso Bakočević, Aleksandar Mitrović. Birali smo ih naravno i po njihovim sportskim uspesima, ali smo se vodili i time kakve su oni zapravo ličnosti, da li posjeduju ono što je nama kao udruženju najvažnije, a to su naravno upornost, istrajnost i hrabrost. Jeste. Da li Sportnet radi na tome da sportisti, sem što treba da se naravno bave sportom i da budu uspešni i da nikada ne odustaju uprkos mnogim i povredama i stvarima koje koče karijeru svakog sportiste, da li smatrate da je obrazovanje takođe jako bitno i da treba na tome da radimo, da zajedno sa sportom pravi sportista treba da bude i obrazovan? Naravno, naravno, slažem se u potpunosti. Sportnet također vodi računa i o tom, da kažem, aspektu života sportista. Kao što smo rekli, kao što svi znaju, u sportu se dešavaju razne nepredviđene stvari, tako da veoma je važno voditi, da kažemo, paralelno i tu priču pored bavljenja sportom. Dakle, kada je reč i nekom formalnom, ali naravno i neformalnom obrazovanju, tako da i na to se zaista obraća posebna pažnja. Da, jer kao što smo rekli, nikad se ne zna u karijeri, dođe neka povreda, jednostavno karijera se prekine i teško je nakon sportske karijere u stvari nastaviti da se bavimo običnim, pod znacima navoda, stvarima, jer sigurno je da je sport ono što sportisti najviše nedostaje nakon, evo da kažemo, profesionalne karijere, recimo fudbalera, odbojkašice, odbojkaša i takvih stvari. Pa recimo da mnogi od njih postaju nakon toga poznati, izuzetno poznati treneri, jer su radili već u timu, jer su funkcionisali u timu i onda im je taj posao nekako najbliži u stvari toj karijeri primarnoj. Naravno, kada se jednom bavite sportom, zaista je veoma teško izaći iz toga. Evo, ja kao bivši profesionalni sportista zaista sa ličnog aspekta to mogu da potvrdim. Ta energija, taj osjećaj nakon pobede, čak i taj osjećaj nakon poraza, taj timski duh, to je nešto zaista veoma specifično i teško je odreći se toga i teško je, da kažem, eto, kao što ste rekli, baviti se običnim poslovima nakon svega toga. I baš zbog toga veliki broj sportista nakon karijere i završe kao treneri. Dakle, to nije neki preduslov da bi bili dobar trener, ali svakako da je veoma pozitivna stvar. Da, i kao što ste naveli, već čovjek u tim situacijama nauči i da dobija i da gubi. Tako je, nauči najvažnije, da kažemo, životne stvari. Jeste, da nije uvek sve zlatno i da nećemo uvek u životu biti prvi, da postoje i druga mesta. Naravno. Koje su također okej, ali da moramo uvek da se borimo i da idemo dalje. Tako je, baš zbog toga se Sportnet zalaže i za uključivanje, da kažem, mladih u sport, kako bi u što mlađim dobima naučili zapravo te prave životne vrednosti, kako je dobijati, kako je gubiti, kako je raditi u timu, kako treba da se ponašamo zapravo u nekom kolektivu. I šta je u stvari zapravo sportsko ponašanje, da treba da budemo korektni prema svojim saigračima, saigračicama, da se poštuje hijerarhija trenera, to je jako bitno.
Tako je, da budemo korektni, da budemo disciplinovani. Nije tu pitanje samo motivacije. Nemamo mi motivaciju svakoga dana da treniramo. Nijedan profesionalni sportista nije mu to prva misao baš tokom dana, ali jednostavno ta disciplina, dakle da se naučimo toj disciplini koja je veoma važna u životu. Da li je teško svaki dan da se ide na treninge i ujutru i uveče profesionalni sportisti? Kako se motivišete? Naravno, teško. Ja nisam više profesionalni sportista, ali mogu da pričam sa tog, da kažem, bivšeg aspekta i sa aspekta sportista koji se trenutno bave, dakle, iz razgovora sa njima. Veoma je teško, naravno, ali opet kada radite nešto zbog nekog višeg cilja, kada ste svesni da vam je to potrebno kako bi ostvarili svoje snove, kako bi ostvarili neke rezultate i lične, ali i rezultate tima, onda ništa nije teško, zaista. Kada radite ono što volite, što vas ispunjava, sve dobija neku novu dimenziju i ništa nije toliko teško kako bi bilo da ne težite nečem više. Mina, koliko je sport bio pogođen za vreme pandemije koronavirusa? To je, da kažem, jedna situacija koja nas je sve zadesila, koja je uticala na sve segmente života, ekonomske, razne druge discipline, sportske discipline. I koliko je sada, da kažem, to tržište sporta promenjeno iz tih razloga? Mnoge utakmice su bile otkazivane, treninzi, lige, čitave lige su bile stopirane. Koliko je to uticalo na same sportiste i koliko je to uticalo, da kažem, na angažman sportista u budućnosti sa finansijske strane? Kao i sve, da kažem, druge delatnosti, i sport je ta situacija veoma, veoma pogodila, a naročito, da kažemo, sportiste koji su u fokusu, kako mentalno, tako isto i fizički. Dakle, vi kada znate da se spremate za određeno takmičenje, da date svoj maksimum, da se odričete mnogo čega i shvatite da nećete moći da nastupate, da je viša sila, da kažem, u pitanju, to veoma teško pada. I baš tu je ta, da kažem, mentalna snaga, istrajnost i upornost dolazila do izražaja. I naravno da je to generalno pogodilo tržište sporta, zato što su mnogi klubovi izgubili sponzore i sigurno da veoma teško je generalno palo svima, da kažem, u svetu sporta. U čitavoj delatnosti. Da, budžeti su manji i jednostavno sada nas očekuje leto gde će mnogi sportisti možda ići i za neke tržišne cene koje nisu realne, koje su dosta manje, ali prosto veliki su bili gubici za nas. Naravno, ali opet kažemo šta je tu, idemo dalje, kako je drugima, da kažemo, tako i sportistima, tako da ne ostane nam ništa drugo nego da se pomirimo sa novonastalom situacijom i da težimo ka boljem, da ne gubimo fokus, da ne gubimo cilj. Tako je. Aktivnosti koje su trenutno aktuelne u Sportnetu? Zaista, eto, kao što smo rekli, svačima se bavimo. Dakle, tu su i online i offline aktivnosti koje su aktuelne, ali nešto što nam je sad onako u fokusu, eto, opet povezano je sa ženskim sportom, to je izbor za igračicu sezone. Dakle, Protein Global igračicu sezone biramo, također GG Shield golmanku sezone. Zatim bira se idealan tim, u pitanju je naravno ženski fudbal Superliga, idealan tim i naravno strelca sezone, play-offa, play-outa. To je nešto što nam je onako u fokusu i ovom prilikom bih samo želela da se zahvalim Happy Televiziji kao i Ranom jutru koji su zaista pokazali, za razliku od mnogih drugih medija, veliko interesovanje i podržali su generalno ženski sport, ali i izbor za igračicu polusezone ženskog fudbala Superlige koje smo već imali i evo kao i ovaj izbor, tako da veliko je hvala i čast mi je zaista što sam gost u takvoj emisiji koja na takav način percipira sport i ženski sport. Uvek smo tu i za ženski sport i normalno za muški sport, jer to su prave vrednosti koje treba da se neguju, naravno, uz obrazovanje. Evo, pomenuli ste ženski fudbal. Ja sam imala priliku da ugostim u studiju i da snimam mnoge devojčice i devojke koje se bave fudbalom i potpuno mi se promenio vid i potpuno sam želela da predstavim ženski fudbal kao nešto što je i kod nas sada zastupljeno. U svetu je to odavno zastupljeno i potpuno normalno da devojčice igraju fudbal. Mi smo nekako kao balkanska sredina dočekali to potpuno drugačije. Gledali smo normalno mušku Superligu, ostale lige Srbije, potpuno je bilo to ustaljeno. Ali sada imamo ženski fudbal, žensku Superligu koja je jako zanimljiva i imala sam priliku da čujem i da vidim devojčice fudbalerke koje imaju 17-18 godina, koje su toliko brze, koje imaju tako dobru tehniku, koje su trenirale sa mnogim našim igračima
ima i Super lige i ti igrači iz Super lige, stariji igrači, poznati koji igraju po svetskim i evropskim klubovima, su bili potpuno frapirani. Njihovom brzinom, njihovom tehnikom, okretnošću. Jedna žena u fudbalu, kako to izgleda? Da, baš je tako. Ljudi u Srbiji su dalje, da kažem, puni tih nekih predrasuda i baš zbog toga mislim da medijski ženski fudbal nije toliko propraćen i baš zbog toga je naš fokus i na ženskom fudbalu. Tako da zbog toga smo organizovali, da kažem, ovaj izbor koji su naravno podržali svi klubovi, podržali mnogi sponzori i nadam se da će ovaj, da kažem, izbor za igračicu sezone promeniti malo pogled svih odavde na ženski fudbal. To su zaista devojke koje su fenomenalne, koje vredno treniraju, mnogi od njih su i naše članice i nadamo se da ćemo zajedničkim snagama više usmeriti pažnju na njih i na njihov rad, jer one zaista to zaslužuju. Evo, pa mislim sada da pomenem baš konkretno taj izbor kako je organizovan. S obzirom da, i baš u okviru toga ću pomenuti koliko zapravo mi imamo dobre igračice kada je fudbal u pitanju. Ne znam koliko su ljudi upoznati sa tim. Dakle, kada je reč o igračici sezone, naravno bira se na osnovu kapitenki, glasova kapitenki, ali i na osnovu glasova članica stručnog žirija. Sad, članice stručnog žirija su naše igračice koje igraju u inostranstvu. Njih je čak i dakle, oni igraju u velikim evropskim klubovima. Evo, na primjer, naša ambasadorka, baš Jovana Damjanović, ona igra u Bajernu. Sad ne znam koliko su ljudi upoznati s tim kada to kažemo... Nemačka fudbalska liga je jedna od najjačih evropskih ligi, uz italijansku, naravno, da kažem, englesku i eventualno špansku. Da. Mislim, mada lično više pretendujem ka Nemačkoj. Naravno, uz malu šalu, to su izuzetno jake evropske lige. I da li možemo da kažemo da je u Nemačkoj, na primjer, fudbal tako razvijen, ta liga, da kažem Bundesliga, Erste Bundesliga, da je razvijena kao i u muškom fudbalu? Da li su uslovi, njihovi uslovi su fenomenalni i u trećoj i četvrtoj ligi, da ne govorimo o Super ligi, odnosno Erste ligi? Sigurno da su uslovi mnogo bolji nego ovdje, da je to zaista propraćenije, da se više pažnje obraća na to nego ovdje, ali opet mislim da generalno ženski fudbal i kod nas, a i u svetu, nije propraćen kao muški. Ali naravno, sve je to podložno promjenama, tako da nadam se da će u buduće ovakvim akcijama kakve organizuje Sportnet, da će se i drugi ugledati, da ćemo dati, da kažem, neku ideju, neki podsticaj drugima da se uključu nešto slično i da ćemo zaista pružiti tim devojkama prostor, pažnju i uslove kakve one zaista zaslužuju. Da li Sportnet, Mina, pomaže manje afirmisanim imenima da uspeju u svojoj karijeri, mladim devojkama? Koliko mlade u stvari devojke, recimo, u fudbalu? Kako je u fudbalu? Sa koliko godina, recimo, devojke kreću? Da li je to kao i u muškom, da je negde 15-16 godina? Sada su se granice dosta pomerili i ti profesionalni ugovori mogu da se potpisuju već, rekla bih, negde pred 18. godinu, 16-17, mada imamo prilike da čujemo i da postoje dosta mlada fudbalska imena sada. Mislim da to dosta individualno, kao i u svakom sportu, sa koliko godina neko kreće, granica činjenica je da su u svim sportovima i u fudbalu također veoma pomerene, da se sve ranije kreće, da kažem, u neku ozbiljniju priču, prosto i ljudi koji su tu okolo, kada prepoznaju potencijal i talenat u nekome, žele da ga iskoriste. Tako da mislim da to sve ranije kreće, ali da je tu veoma važna podrška i trenera i roditelja, da bi igračica veoma mlada mogla, da kažem, sve to da postigne, da uskladi i te obaveze kada je u pitanju obrazovanje i sport, da se svemu podjednako posveti, a da opet, da kažem, nijedno ni drugo ne trpi, ali i da ima tu podršku nekog udruženja, kao što je, na primjer, Sportnet, tako da, eto, dosta devojaka su i naše članice i, kao što ste rekli, tu nisu samo, da kažemo, velika imena, tu su i, da kažem, manja imena koja su trenutno manja i to je baš ono što sam na početku rekla, pokušali smo da ih okupimo, pokušali smo da jednostavno napravimo korelaciju između svega toga, da oni zajedno funkcionišu, da jedni druge guraju napred, uče jedni od drugih i da naravno na dobrobit svih. Kao i to da su kontakti u sportu jako bitni radi pronalaženja novih angažmana, pogotovo u svetu fudbala, odbojke, košarke naravno. Evo, Mina, reći ćemo
pored toga što si PR Sportneta i sertifikovani si personalni trener i bivši profesionalni sportista, evo da kažemo malo, koliko je sada za vreme pandemije taj fitness i personalni treninzi postao popularan i pogotovo sad u ovim uslovima kad nismo mogli da treniramo po teretanama? Da, postao je veoma popularan, zaista. Čak sam primetila da ljudi koji nisu redovno trenirali, koji nisu toliko vodili računa o sebi, nisu se bavili fizičkom aktivnošću, primetila sam da su se uključili, da su krenuli sa nekim kućnim online trenizima, tako da veoma mi je drago zbog toga. Verovatno je, da kažem, ta situacija sa koronom i mere koje su preduzete stvorili su neku svest u nama i pokazali su nam koliko smo mi zapravo kao ljudi stvoreni da se krećemo i koliko smo stvoreni da vodimo računa o svom telu, da je to zaista nešto neizbežno. Tako da, eto, u svemu lošem pronađe se uvek nešto dobro, a to, eto, zaista može se gledati kao dobra strana svega toga. Dakle, fizička aktivacija ljudi koji i nisu toliko bili posvećeni sebi. Kod nas u Srbiji su se najviše zalagali za, naravno, kulturne manifestacije, ali takođe i sportske. Evo, vraćamo se polako u normalu, ali možemo da kažemo koji su benefiti vežbanja napolju? Ili na engleskom što bi rekli outdoor workout. Naravno, ima i benefite, a naravno ima i nedostatke kao i vežbanje unutra. Nemamo te sprave ako recimo radimo teretanu. U pitanju su sprave, tegovi, u pitanju je opet vremenske prilike, tu mogu biti, da kažem, ograničavajući faktor veoma, ali ima i tu, naravno, postoji neke prednosti, to je da smo na otvorenom, da nismo, da kažem, toliko blizu drugih ljudi, dakle, izbegnut je taj, da kažem, lični kontakt, eto, baš kada je, da kažem, korona u pitanju i generalno drugi virusi. Tako da, eto, to je neka prednost. Naravno, samim tim što ste u prirodi, to utiče pozitivno na nervni sistem. Tako da, eto, još jedna prednost. Zatim, vežbanje napolju pruža neke mogućnosti koje možda vežbanje unutra ne pruža. Naročito kada su sportisti u pitanju, kada se rade neke kretnje, istrčavanje i slično. Dakle, eto, taj prostor bi isto bio jedna pozitivna strana. Koji su to treninzi, evo, za naše drage dame, mlađe, starije, koji mogu sada da se praktikuju? Često kad pomenje nemoteretanu i tegove, žene nekako imaju averziju od toga iz razloga što smatraju da će možda da imaju preveliku mišićnu masu, da će nakon toga, nakon jednog određenog vremenskog perioda rada u teretani, imati muške mišiće. Da li je to istina ili nije? Nije, naravno, istina. Dakle, uvek bih preporučila trening snage, dakle, da kažemo, tegovi ukombinovan sa kardio treningom. Mislim da je to najbolje pokazalo se u praksi. To ne kažem, naravno, samo ja, to kaže nauka, to kažu i mnogo iskusniji stari treneri, tako da zaista kombinacija ta dva mislim da je dobitna. Naravno, uz vođenje računa o ishrani i to su zaista predrasude. Žene nemaju toliku količinu muških hormona kao muškarci, dakle, imaju ženski polni hormon zbog koga ne mogu tako brzo i tako lako izgraditi mišićnu masu na taj način, tako da mislim da ne bi trebalo da se plaše i da bi trebalo samo da rade sa stručnim licem koje će ih uputiti u čitav proces i zaista onda nema bojazni. Slike koje vidimo na internetu gde su nabildovane dame, to je posledica suplemenata i verovatno nekih drugih preparata koja se koriste uz trening. Koliko kardio vežbanje, recimo samo kardio, može da dovede recimo do gubitka telesne težine? Sada, evo, dolazi leto, mada malo je maj kišovit, tako da imamo i dalje vremena da skinemo neki višak kilograma. Koja je najbolja i dobitna kombinacija za brzo topljenje masti? Da li neki kardio duži? Da li kraći, recimo, kardio trening od 15-20 minuta? Ako je trčanje u teretani, konkretno u pitanju, koja brzina, recimo, treba da bude? Da li da idemo na veću brzinu, manju minutažu ili veću minutažu, a neku umerenuju brzinu, konkretno 7-8 kilometara ili da li to treba da budu, kažem, opet veće brzine, govorimo o vežbama u teretani. O traci za trčanje, naravno. Naravno. Kada je kardio trening u pitanju, dakle, on je veoma zdrav za čitav kardiorespiratorni sistem, tako da mislim da svakako treba da bude neizostavan deo treninga svakog i rekreativca. Dobro, ne pričamo sad o sportistima, sad pričamo zaista o rekreaciji. Tako da mislim da treba da bude neizostavan. Sad, koji je najbolji, to je individualno. Dakle, ja lično svojim klijentima, čak u nekim određenim situacijama, ih pitam da li će to da bude veslanje, da li će da bude trčanje, brzo hodanje, bicikl. Dakle, čak i kada radi
kad radite taj kardio, bitno je da radite nešto što vam u tom trenutku prija. Plivanje je također fenomenalan kardio. A što se tiče brzine, mislim da je to dosta individualno. Zaista, treba pratiti puls vežbača, nisu svi na istom nivou, nemaju svi, da kažemo, laički rečeno, isto kondicije, tako da treba pratiti u kojoj se on, da kažem, srčanoj zoni kreće i na osnovu toga odrediti, naravno, kojom brzinom bi trebalo da ide. Naravno, tu je subjektivna metoda, ali opet praćanjem pulsa mogu da se dobiju mnogo, da kažem, bolji, precizni rezultati. Manje brzine za topljenje kilaže i topljenje masti, veće brzine možda za kondiciju i za profesionalce. Sad kad bi nas slušali profesionalci, njima su to jako male brzine. Da, oni trče na 14, 15, 16, pa neki i na 18. Mina, hvala puno što si bila gošća ranog jutra. Želim ti puno sreće. Propratit ćemo dešavanja Sportneta svakako. To je nešto što je bitno. Evo da kažemo za kraj, šta je to što nas očekuje u budućnosti od Sportneta? Pre svega hvala na pozivu, zaista, kao što sam rekla, velika mi je čast što sam ovde i hvala još jednom čitavoj televiziji Ranom jutru na tome što obraćaju pažnju na ženski sport i što su tu kada je reč o izboru za igračicu sezone. Čeka nas, eto da kažemo, taj izbor, to je nešto na čemu je sada najveći fokus, zato što u nedelju kreće glasanje, glasa se tokom ponedeljka, prvo glasaju članice stručnog žirija, zatim kapitenke, tačnije 24 časa imaju svi za glasanje i u utorak čitamo, da kažemo, te glasove i od srede kreće, svaki dan ćemo da čitamo po da kažem, rezultate glasanja jedne kapitenke i onda ćemo na osnovu toga da organizujemo i proglašenje i zaista bit će to onako jedna lepa manifestacija i eto, znači očekuje nas to, očekuju nas razne reportaže sa utakmice naših članova i tako dalje, svakako ćemo to propratiti, razne i online i offline aktivnosti, tako da eto, ovo nam je trenutno u fokusu, pa idemo dalje, korak po korak. Hvala ti puno, propratit ćemo to sigurno. Hvala što si bile gošća ranog jutra.